Jedne noći hladne, zima kad je bila, Srpkinja je majka čekala svog sina. Čekala je sina, molila se Bogu, s košara da dođe, donese slobodu. Al umesto njega pismo joj je stiglo, od sina junaka i na noge diglo. S ovog boja, majko, povratka mi nema, ko košare čuva, zna da zlo se sprema. Ja ti, majko, živ se, vratit kući neću, i sad već u crkvi zapali mi sveću, da Bog meni pokoj s junacima poda, skupom cenom, majko, plaća se sloboda. A sina mog oči, ovo mu kažem, tvoj je otac, sine, na nebeskoj straži, tamo gde je Lazar svoju glavu dao, na kosmeto sveto mi tata je pao. Pa je sada čedo kraj Miloša stao, a Hristos mu odmah carstvo večno dao. Ko ne pamti podvig s košara junaka, nega stigne kletva kosovskih junaka. Ko ne pamti podvig s košara junaka, nek ga stigne kletva kosovskih junaka.